postavljena, ali mislim da se polako vrati u tima. Par nas koji stvarno guramo da taj sport stoli gdje i za vas je mnogo nagrada u posljednje vreme, ja moram samo da konsultujem papir. Osvojili ste treće mesto na kružnoj trci u Novom Sadu, odlična trka za 15.000 gledalaca. Bio sam na trci u Novom Sadu, vratila se, znači, čujena Strada Mišelu, gdje je bilo stvarno puno publike, preko 15.000 gledalaca, odlična organizacija. I jako sam zadovoljan, imao sam neki poteškoća sa automobilom, krenuo sam šest, završio treći i to je kad onako da svedem sve na svoje, ja sam zadovoljan tim trećim mestom. Koliko se kontroliše automobil, recimo, pre početka trke? Evo sada ste rekli da ste imali manjih problema. Koliko je važno, mislim, to stvari najvažnije je da auto bude ispravan, ali ko to kontroliše? Kako ovako, može da auto koji nije ispravan ući u trku? Ovako, ovo je pre svega tehnički sport. Znači, vrlo je bitno da automobil pred svakom trku bude pregledan i da bude ispravan. Svaki vozač nastoji na tome da bi da pred svaku trku pregleda sve što može i da bude ispravan, ali to su veliki obrta i velika snaga automobila i onda dolazi do potrošnje materijala. Naravno, mi pregledamo automobil, ali svaki materijal ima svoj vek trajanja i može dođe do zamora i da crkne nešto. Naravno, mi pokušavamo da ne crkne ništa, ali desi se. A da li se automobil za trku razlikuje, recimo, od onih automobila koje mi vozimo na ulici? Potpuno se razlikuje, znači od svega, znači ovo je samo karoserija vizualno ista. Inače, ostalo je sve različito, radi se i motor i menjač, unutra se nalazi roll bar koji štiti vozača od ne daj Bože udesa. Tehnički auto mora bude ispravan, znači tu su kočnice koje se uvek luftiraju, pregledaju, znači uvek sve mora da bude u top stanju. Dok recimo u saobraćaju u Srbiji viđemo svašta da ovdje. Pa jeste, snalaze se ljudi jer je trenutno finansijska kriza, ali dobro, i to je počelo se dovodi u neku normalu. Kako se vi onda adaptirate na ove obične automobile kada izađete iz jednog trkačkog? Pa, pravo da vam kažem, mnogo teško, zato što stvarno trkački automobil je toliko siguran i bezbedan da je to nešto nevjerovatno, ali u saobraćaju niko od nas ne vozi brzo, svi pazimo kako vozimo, znači po saobraćajnim znacima i onda to je sve okej. Okay. Iza vas je i još jedno takmičenje u Kruševcu, ono je bilo važno iz kog razloga? Pa ovako, to je bilo bodovano za domaći šampionat Srbije i za centralnu evropsku zonu, znači za svi ljudi iz centralne Evropske. Jedno važno, jako takmičenje. Jeste, bili su Poljaci, bili su Mađari, bili su svi. Jako takmičenje gdje sam vozio, znači i za domaći šampionat i za centralnu evropsku zonu. Uzeo sam treće mjesto u centralnoj evropskoj zoni, a drugo u našem. Trebao sam da nastupam, eto, prošlog vikenda i u Cazinu na isto tako jakoj trci, međutim, zbog nekog kvara malog na menjaču, rešili smo da ne vozimo, nego da pripremimo automobil za sljedeće takmičenje koje mi dolazi. Ušće, trka. Za to mogu da kažem sve pohvale, verovatno 99% Čići Ušće, vraća se jedna od možda najboljih staza u regionu ovdje, najpropraćenija, ipak je Beograd poznat i autotrke po Ušću, tako da ja se nadam da će to biti jedna dobra organizacija. A što čini jednu stazu dobrom stazom? Evo sad govorite da je to dobra staza, šta je to potrebno da vi kažete kao vozač, evo ovo je odlična staza i ovo je za mene izazov? Pa evo ovako, mi kažemo Ušće je četiri krivine leve i to je to, ali nije. Ušće je jako zahtevna staza, pritom što je uličnog tipa, kao što recimo u VTCC u ovim jačim prvenstvima ima Makao i tako te gradske staze. To je jako zahtevna staza, brza, dobro propraćena. Najbitnije je da ima kvalitetnih krivina, da ima pravaca, da ima šikana, svega, a toga ima svega na Ušću, tako da recimo Ušće je dobra staza. Koji su uopće planovi za neki naredni period? Moji planovi su, pred svega se zahvalim Planet Winu, brendu ispred koga stojim, za koji sam zaštitno lice i koji me stvarno podržavaju u svemu tome. Moji planovi su da do godinu da
krenemo u Evropu. Znači sve je centralna evropska zona da budu trke, a sada se spremamo za naredne trke, to su Zalužani, Banja Luka, Ušće i Avala i tako neki još tada. Nadamo se nekom peharu, nekoj medalji, pa da onda se ponovo vidimo i da opet... Ja se nadam da će biti toga još. Nemanja, veliko vam hvala na gostovanju. Hvala vam. Uspeha i šta se kaže u vašem sportu? Pa... Ima li neka uobičajena... Pa ništa, samo polako da kažete. Samo polako, to. I sa sigurnim košnicama. Jeste, to je to. Hvala vam, a mi polako prelazimo na najvažnije vesti iz zemlje i sveta. Minut, dva, nakon toga se vraćamo, naravno, ponovo.